gospodina Čučkovića dva različita poluvremena i nekako utisak nas iz gledališta da je previsoko sve ovo. Dobro, možda smo malo bojažljivo. Ja sam i pripremio da igramo normalno, ali to je ipak pritisak protiv Zvezde. Dok nismo shvatili da možemo da igramo i tu smo, dobili smo dva gola iz prekida i zaslužen pobeda Zvezde. Dva gola smo primili iz peterca. Da, i imali smo pre toga, ne pre toga, u toku prvog polovremena, dve tri izgledne prilike i nismo je odzeli, to je to. Je li ono bio penal ili nije? Pa čujte, ja, sudija tu sudi, iako naš igrač nije smeo da tako reaguje, treba da zabije gol, da šutira u gol. Mi nismo putili, od te tri, četiri šanse nismo redno šutili u gol. U drugom polovremenu smo imali... Pa jeste, u drugom polovremenu smo igrali malo na ravnopravno i čak i neku pojedinu detaljima inicijativu, ali to nije to. Nemamo realizaciju od tih svih. Prošle utakmice, kući smo 5-6 šanci promašili, danas 3-4, prošle, znači već 7-8 utakmica nismo gola dali i to će nam se izgleda osvetiti. Nemamo realizaciju.